Kako bre ne svađaš? Mi prodajemo, oni kupuju. A tebi masna provizija. E, jeste, Đole, vidiš da svađaš. Sve, Đole. Moje pare, Šojiću. Izvini, Đole, ja sam neki mlad lukci. Idi sad i dobro se nažderi. Da se nažderi? Jeste. Jer ako mi do sutra ne doneseš pare, to će ti biti poslednji mladi lukac u životu. Hvala, Đole.